dan, poštovani gledaoci. Kažu da nisu najjači oni koji ne padaju, već oni koji uvek iznova ustaju. Naša današnja žena bez granica i žena koja svojom životnom snagom i energijom koja pleni, podsjeća da sve je oko nas lepo onoliko koliko smo mi iznutra lepi. Sa nama je danas Zorana Pavić. Zorana, dobar dan, dobrodošli. Pa hvala ti na ovoj neobičnoj i specifičnoj najavi od srca. Drago bolje, nam je da ste bolje sa nama. Našla. Zorana, ja na početku neću komentarisati vaš fizički izgled, koji je zaista fantastičan, ali ipak je spoljašnjost ogledalo unutrašnjosti. Vaša unutrašnja lepota zaista zrači, uvek jeste, sada je posebno. Recite nam, kada ste vi to savili tabak i rešili, vrati se sebi? Da, baš lepo rečeno to, vrati se sebi. Ja, s obzirom da o tim stvarima volim da pričam onako iskreno i otvoreno u kontekstu da možda nekom bude mi korisno, što bi se reklo, ja, otkad sam poboljšala svoj izgled, da tako kažem, i zna se i u kom smislu, oslabila sam i nekako sam svoja u svojoj koži, što bi se reklo. Definitivno, s obzirom da mi se dosta, uglavnom žena, i muškarci pišu, ali uglavnom žene, na društvenim mrežama pa pitaju kako, ja vrlo razumem tuđu nevolju, da tako kažem. I mnogo mi se dopada onaj jedan slogan ili citat, kako god to nazvali, nikad ne komentariši tuđi život zato što ne znaš s čim se neko nosi, ili onaj ne ideš mojim cipelama, u mojim cipelama ne prolaziš moje puteve i ne sudi mi. I stvarno, ono, ne sudimo da nam ne bi sudili, što se kaže. Ja sam imala, neću o tome mnogo da tupim, baš namerno ovo tupim ću iskoristiti. Razne neke privatne lomove sam, životne lomove imala, u ostalom kojih nema, pa sad neko manje, neko veće, ko ima više sreće i kome se kako zalomi. Ali, i da ih nisam imala, uvek nekako imam tu empatiju i razumem tuđu nevolju. Tako da, ne znamo s čim se ko nosi i u tom kontekstu, ja sam neke stvari koje sam pretumbala i prebombala, to je neki moj kao izraz, preko glave, definitivno mi se odrazio na zdravlje. Imala sam i neki hormonski poremećaj i slično. I onda je postao ovako jedan moment kada, u stvari, kako kažu, kad Bog otprilike dozvoli da se slože neke kockice i trebala je da se dogodi divna ova dama. Bože, em je lep hotel, em su devojke prelepe. Stvarno, svaka vam čast što smo na ovako lepom mestu. Hvala vam najljepše. Jednostavno, ja sam i ranije imala te neke, jednostavno mi se nije dalo, da tako kažem. I onda se slože otprilike kockice, ta promocija pesme Čekaću te gore, koju sam u izdanju CCI-a i asocijacije jedne Švedske, divnih ljudi, koji jednostavno prilično sebe daju za neke kulturne podvige, da tako to kažem. Pritom, ta pesma koju smo snimali u Švedskoj, u švedskom studiju kod gospodina Jala, koji inače je jedan heavy metalac, i uradili su jednu rock operu, on i njegov bend i gospodin Turbjon, nekako su svi prepoznali tu pesmu, prepoznali taj sound. Naš Radovan Vlaković, divni gitarista, i moj stvarno divni drug i Cveta Viljanitkinja, jednostavno smo uradili nešto lepo i baš sam bila ponosna što je to ostavilo utisak i na strance, s obzirom da je na drugom jeziku, da je to neki muzički pravac koji možda i nije baš mnogo blizak, a ispostavilo se da je ostavilo utisak. 21. februara je bila zakazana promocija i ja sam se tako zainatila, rekla sebi, znači, sem što taj vizuelni moment je
mislim, svima nama bitan u kontekstu da se bolje osjećamo, jel? Kada se bavite ovim poslom, on je negde još i značajniji. Ali ne mislim da je najvažniji, jer ja sam sve to uradila pre nego što sam neke fizičke promene uspela na sebi da izvedem, jel? Svakako, da. I tada se to ljudima dopalo i kada sam bila bumbišastija, da tako kažem, jel? I stali su iza te priče. I dugovala sam i sebi i onima koji veruju u ovo što ja radim, da budem najbolje izdanje sebe. E, to sam negde pročitala, neću da se kitim tuđim perijem, baš mnogo mi se dopala ta rečenica, budi najbolje izdanje sebe. Tačno, i eto, samo u jednoj rečenici ja sam se raspričala mnogo, pa vama, Sonja, ne dam da dođete do reči. Samo sam htela da zaokružim tu priču. Ja sam se prilično potrudila, malo sam vremena imala i neke rigorozne varijante radila, a posle mi se sve tako lepo složilo, i taj laserski centar i ugovor sa njima, krenula sam sa fizičkom aktivnošću, promenila svoj način života, i onda kada stignu rezultati, vi ste motivisani da oni budu još bolji. Definitivno je, kada kažu, kada se vratimo o sebi, da. Kada vratimo sebi šta dugujemo sebi, odjednom nekako sve oko nas počinje da biva baš u redu i baš kako treba. Da, pa baš tako. Recite nam još o Balkan Soulu i o, naravno, vašoj novoj pesmi koja zaista, zaista, zaista zadire u najdublje emocije, zaista je sjajna i, boga mi, oziv publike je izuzetan. Da, znate šta, drago mi je da vam se dopada, ja sam napisala tekst za tu pesmu i više puta sam ponovila da ne iz razloga što imam bilo koju vrstu, kako bih rekla, ideje da se ja bavim tim poslom i da postanem tekstopisac, ona je meni iz duše izašla. I sve ono što izađe iz duše tako čisto, ono prosto ima svoj neki nezadrživ put. Radovan je prepoznao tu moju emociju u tekstu, nastala je ta divna melodija, potom i eto ljude koji sam već pomenula. Ona, eto, moram to da istaknem, zato što kada sam se sa vama dogovarala za ovaj razgovor, pa ste, iako smo već sarađivali na početku ove nesretne korone, prvo, svako vam čast što se bavite nekim kulturnim stvarima, ne mislim da pričam o sebi, pričam uopšte, zna se, to što radite ima svoj pečat i svako vam čast na tome, to danas nije baš jednostavno. Ta pesma je zaista moja autobiografska pesma i mislim da je ta jedna čista i bezuslovna ljubav. I toliko smo okruženi ružnim stvarima, toliko evo i ova godina donala, a tek je do pola stigla, što neko reče, Bože, šta će ovo 2020. još da donese, kada je na pola ovoliko stvarno ružnih stvari donala, mnogo tragedija, nesreće i tuge. Ja sam se osetila kao da sam deo te jedne misije da pošaljem upravo kontra, zajedno naravno sa svojim saradnicima, kontra svemu onom što nam se dešava, ljubav. I postoji, kažu da je rekao Ivo Andrić, ja se izvinjavam ako to nije istina, volite strasno, duboko, bezuslovno, postoji velika verovatnoća da ćete biti povređeni, ali to je jedini znak da ste bili živi. I ja se toga držim, ali ne znam što sam ja tako odlučila, ja sam prosto tako satkana. To sam ja. Onda ste se prepoznali. Da, tako je. Da. Kažu da u svijetu show biznisa svega ima osim prijateljstva. Mm-hmm. Mada kod vas to baš i nije slučaj i mislim da vas to pravilo u velikom luku obilazi. Da li je to zato što se ne zamerate previše ljudima ili je u stvari to prosto iskren odgovor na ono što od sebe dajete? Pa znate šta, mene kolege negde, ono što bi rekli u žargonu, gotive. A gotive me iz prostog razloga što ja prvo nisam zavidna, što sam ja ceo svoj život uložila u to da budem svoja i ni sa kim se ne takmičim. Evo, opet se vraćamo na ono, želim da budem najbolji deo, odnosno, budi najbolji... Najbolja verzija sebe, pardon. Hvala puno. Hvala na pomoći. Volim i drugi. Da. Crnka pomogla plavuši. U nevolji. U nevolji, da. Ja, kada su u pitanju neka ta prava prijateljstva,
ja ne umem polovično da se dam. Ja ili sam u tome maksimalno ili ne. Znači, ja bih samo odvojila nešto što se zove kolegijan, mi smo kolege i na dobroj smo liniji, i nešto što su, ono, kako bih rekla, prava prijateljstva. Recimo, kada je u pitanju, ali ja to ne bih nazvala, više bih nazvala muzičkom scenom, Žika Jelić iz U grupe je moj stvarno, u šali smo nekad rekli, najbolja drugarica, ne što on nije muževan čovek u svakom smislu, nego što to simpatično tako zvuči, jedna ljudina, i mi smo se upoznali još dok sam bila u grupi Frenki. I U grupa gaji taj kult, sem što su rock'n'roll institucija, porodice. I ja njega obožavam i ja recimo to mogu da nazovem prijateljstvom. Mogu da nazovem Tanju Banjanin prijateljstvom, jednostavno svojim prijateljem. Ona je jedna žena koja nije sujetna, koja se obraduje uspehu i tako. I daleko od toga da ih nema. Ja, ljude koji nisu moja talasna dužina, ja samo imam taj sistem funkcionisanja, da im ja stvarno ne želim ništa loše, samo sa takvima se trudim da nemam... Da ste na distanci. Na distanci, eto. Znači, furam svoju priču, ništa ne želim loše, ali jednostavno... Tu neku kažite distancu. Mi, jeste osetili izdaju prijatelja na svojoj koži i šta ste, osim što je bolelo, šta ste još naučili iz toga? Pa ja moram da priznam da kada je u pitanju prvi krug prijatelja, nikada nisam osetila, zaista. Znači da imate mnogo sreće. Pa znate šta, ili možda pravi izbor, ili, dobro, i sreće da sam na takve ljude naišla, tako je, ali možda i taj... Svi smo imali razne razočarenja, ali samo sam htela da se ogradim da nikad nije bio iz tog prvog kruga prijatelja. Postojale su ta neka, da tako kažem, čišćenja. I ja se držim te jedne verzije, da tako kažem, ako treba da budem razočarana, ja želim da budem razočarana što pre. Znači, što pre, zato što ću se poštedeti, kako bih rekla, to je ono što i rekao malo pre, ne umem da se dajem polovično. Znači, jednostavno više neću trošiti svoje vreme, ljubav, energiju na nekoga ko to ne zaslužuje. Raznih stvari je bilo, definitivno ja to stvarno odbolujem, moram priznati, ali verovatno je to sad već i ta neka zrelost životna, da tako kažem, kada se desi razočarenje, ja nazdravim. Nazdravim u smislu da ono, znači, tu više, jednostavno se više neću angažovati i davati, i ostaće mi više mene, pod navodnicima. Više mene, meni. Više mene, meni, i više mene onima koji to zaslužuju. Upravo. Vratila bih se malo u prošlost. Osvajali ste zaista velike nagrade na muzičkim festivalima i prvo mesto na festivalu Česmi u Turskoj. Bravo. Imali ste i turneju po Sovjetskom savezu. Videli ste zaista puno, mnogo od sveta. Da li ste imali nekada ponude da se negde preselite ili ste poželjeli da živite negde drugde? Pa jesam, ali moram priznati da me to nikad stvarno nije privlačilo. Zato što Beograd je moj grad, ovo je moja zemlja, i mene srećnom čine ljudi. Tako da, šta god da bi, kada bih recimo uradila u svojoj karijeri nešto bitno u inostranstvu, jako bih bila nesrećna i tužna da nisam u okruženju onih koji mi najviše znače. Tako da i ovo sada što radimo i što treba da se dešava u Skandinaviji, to je varijanta gde odem, snimim pesmu, pa recimo budem 15 dana, jako sam srećna i zahvalna sam CCI asocijaciji što smo zahvaljujući njima bili i na Islandu. I Radovan i ja, toliko nam je bilo tamo lepo, toliko smo bili lepo dočekani, prihvaćeni, imali smo utisak kao da smo došli kod najrođenijih. Prvo, imali smo prilike da vidimo nešto što se zove kraj sveta, lepo je to videti, jel? A kamoli još tamo i održati koncert. Pritom, ljudi su toliko to lepo organizovali, razumeći ćete o čemu pričam, jako lepo da je to bila sala koja je koncertna, koja nije ono kod Gazda Mileta u Gelsenkirchenu. Nemam ništa protiv, nego samo mislim da ima tu jednu notu koja onda podrazumeva tu jednu koncertnu varijantu, a da opet ta atmosfera bude prava, srčana, bliska. I lepo je otići
i vratiti se svom domu. Tako da, ja ne mislim da bih bila srećna da živim negde drugo. To tako otići na neko vreme, pa nek bude to i mesec dana, ok, ali svakako se vratiti domu u svom. Upravo nas na to i vraća vaša pesma Grudi balkanske. Da. Koja... Da nije moja, obradila sam nešto leptira, Sonja. Da, izvinjava se. Da. Ona takve emocije budi svaki put, kada god slušamo i u kom god dobu da slušamo. Da li mislite da u nju stala sva lepota Balkana? Pa jeste, mi smo je uradili na engleskom jeziku, Balkan Soul, eto, nastate posle, evo i ta grupa. I to sam ja uradila, recimo, nažalost, pokojna majka Neša Leptira, nju sam zvala da pitam za dozvolu. I poslala sam joj tu verziju na engleskom jeziku, jako lepo zvuči, radio je jedan divni muzičar, Ljupče Mirkovski iz Skoplja. Tamo smo nas snimali, baš je lepa i ta engleska verzija, zaista, pokazuje tu raskošnost i srčanost, jer mislim da niko ne voli kao mi Balkanci. I ja Balkan stvarno obožavam zbog duše koju ima, i lepše što smo to prevali kao balkanska duša nego grudi balkanske, mislim da imam... Drugačije, da. Obožavam tu pesmu, stvarno. Mislim da je ipak najljepša verzija, naravno, Neše Leptira i Pozdravlje igre Leptira, ali ja je pevam na svojim koncertima i kada god sam je pevala i u Sava centru kada sam imala koncert i sada prošle godine u Paliluli sa Olkete orkestrom, uvek naglasim da je to Nešina pesma, još znate šta, kad nekog nema toliko već decenija, a imate utisak kao da je još uvek tu, To je to bogatstvo jednog umetnika, jednog dobrog čoveka, da takav trag ostavi. E, apropo vremena u kojem živimo, gde je sve instant, gde su u prvom planu vrlo često neki ljudi sumnjivih i profesija na kraju krajeva, kako god okrenete, dođete do toga da prave stvari ostaju. Uvijek traje. Vi ste snimili oko 15-ak dueta. Da. Boga mi, imali ste lepo saradnju, osim što su to bili vaše kolege, pevači. To su bili glumci i sportisti. I opet taj osjećaj samoće, kad neće nikom mene krene i poče. I opet mrakom svoje pjesme bojim, pijano žene sa usnama tvojim. Sad sam ti odludila, nekako proleća. Sad sam ti odludila, nekako proleća. Za tobom uzdišem, za tebe dišem, ime ti dozivam, crtam i pišem. Jaka, s tobom najjača. Svetice, selice i pesme s juga, sve tebi pripada, radost i tuga. Ja sam s tobom najjači. Mnogo smo jakih, ja smo zajedno, ružo, crno, bela. Mnogo smo jaki, neka zapela vas i ona cela. Mnogo smo jaki, ružo, crno, bela. Dobro, babena ti ostaje, moja duša cela. Zanima me, ko je bio najizazovniji za saradnju, glumci ili sportisti? Vi ste se tako lepo spremili za ovaj intervju, da ja pretpostavljam da će direktor neku platu da vam podigne. Ja se nadam. I tata, da evo, apelujem, da. Ili bar apartman za vikend u ovom predivnom hotelu. Sve je lepo. Sve je prihvatljivo, da. Kako god, sve je imalo svoju foru kada su u pitanju ti dueti. Bilo mi je, recimo, interesantno kada smo radili Cashman i Mornare. Malo ko zna, recimo, da je to pesma od grupe Tapnule danas, odnosno da Milan to uradio. Kada bi svi kao mornari veseli i hrabri postali, manje bi bilo ružnih stvari, ljubavi bi više imali. Kada bi svi kao mornari
veseli i hrabri postali. Manje bi bilo ružnih stvari, ljubavi bi više imali. Kada bi svi kao mornari veseli i hrabri postali, manje bi bilo ružnih stvari, ljubavi bi više imali. Jedna jako pozitivna pesma, i onda je Đorđe David, ja sam ga zamolila, producent je bio Srđan Moby Dick, s kojim sam zaista toliko albuma predivnih tih dance uradila. Ne samo dance, sanjam te još, je pesma Moby Dicka. Bilo je predivno u studiju, zato što je došao Đorđe da malo Kežmana Mateju opusti, i to je stvarno bilo za pamćenje. On je rekao, Bože dragi, da mi neko rekao, evo i ovo da probam otprilike. I kada smo snimali spot za Dejanom Milićevićem u Titovom Užicu, zašto tamo? Zato što je tamo bio ta scenografija gde smo snimali Mornar, nam je trebao brod. I onda smo snimali jedan deo, ne znam, do 8, pa je išla pozorišna predstava, pa su sklonili celu onu scenografiju, ovo nigde ovde nisam ispričala, možda će biti zanimljivije gledaocima. Mate je došao posle, i to je bila neka magla, kiša, došao posle utakmice, pa smo odspavali par sati, nastavili i do ranih jutarnjih časova snimali, i nastao je jedan stvarno sladak spot, kao što su Mornari. Bilo je sve to simpatično na snimanju, mnogo doskočica i svega ostalog. I sa Đorđem Pantićem, moram priznati, on je toliko sladak bio, zato što kada je bila gotova pesma, on je tada živeo na Banovom brdu kao ja. I on je rekao, Zo, otvorio je krov, odvrnuo pesmu i kaže, ja uopšte ne idem kući, ja kružim Banovim brdom da se čuju pesmu. Bože, to dok sam živa neću zaboraviti. I ja sam toliko srećna, dan danas, mislim, ta pesma je slušana. Neko je doživljava kao navijačku pesmu, ali ona je i ljubavna pesma. Ona stvarno nije samo... Da, ali nosi lepu energiju, živu, da, i zaista lepo. To je baš tako. I uopšte taj stih, sve tebe pripada radost i tuga. I to snimanje spota je bilo isto jako simpatično, ali mi to dok sam živa ću pamtiti to s koliko onako, taj dečak u njemu, ono, radosti, gde je on kružio Banovim brdom da čuju svi s pesmu. Ja sam svima podeli svoju radost. Pa da, ali evo sad, evo dve rečenice još na tu temu. Nedavno sam dala jedan intervju i za jednu dnevnu novinu, i gde su me pitali da li sam se skoro čula sa Pantićem. Ja kažem, dugo se nismo čuli, zadnji put je bio sa svojom lepom suprugom, koja je inače sportistkinja, jedna divna žena. Bio je na mom kabareu, Olket je orkestra i ja smo imali Knez Mihajlovom, napolju smo svirali, baš onako bio happening. Zadnji put smo se tada... On je pročitao taj intervju i nazvao me. Mislim, eto, koliko nekad, eto, okay, te novine, kako nekad znaju da zagorčuju život, kako nekad znaju da budu korisni. Znaju ipak i da spoje. Pa da, i da spoje, da, da, da. Ali zanimljivo je kako su, posebno kod umetnika je to istaknuto, da su to zaista multitalentovani. Da. Vi ste se oprobali u monodrami Ka žena voli. Svi mi u sebi nosimo reči, reči koje nas proganjaju i samo povremeno ostavljaju na miru. S godinama njihova snaga čini od nas ono što jesmo. Koja ima izuzetnu težinu i zaista jednu čistotu, rekla bih. Na mene je takav utisak. Sonja, jeste gledali? Da, na mene je takav utisak ostavila. Baš čistote, tom reči bi opisala. Ali takođe ste se oprobali u ulozi voditelja. Kako ste se tu snašli, kakav je to bio izazov za vas? Pa ja sam, evo iskreno da podelim sa vašim gledalcima, ja sam, ja zaista najviše volim da pevam, da se razumemo. Monodrama Kad žena voli je bila moja katarza, ja ili da je uradim ili mrtvo da padnem, zato što sam stvarno, čak se ona završava sa tim šta ću ja sa ovolikom ljubavlju. Ja sam imala u svom životu stvarno
imala sam dve velike ljubavi. I da se ponovo rodim, ja bi sve ponovo isto uradila, bez obzira na, na bol i patnju koju sam imala kada, kada su one, nebitno iz kojih razloga moraju, morala da, odnosno kada sam morala da se raziđem sa osobom jedan i osobom dva. Osobom jedan. Da, da, nek smo rekli. I, kao što rekao u prethodnom izlaganju. A, jednostavno sve lepo u životu košta i to je negde moj izbor. Tako da, je, kad žena voli, hvala, to, niko mi to dosta tako nije rekao, ta čistota. To je stvarno jedna čista emocija i razne rečenice su izgovarale na tu temu, niko to, hvala vam, Sonja, nije izgovorio tako. I ja sam, eto, imala potrebu, nego umetnost je stvarno fantastičan ventil. Tako da mi je to bilo jedno čišćenje, odnosno kako da izbacim tu svu ljubav da preživim. I pesma Čekaću te gore isto. Znači, tuga kao inspiracija, eto, nazovimo to tako, to, mislim da su najlepši stihovi, najbolji filmovi, najbolje knjige nastale i nastali upravo iz ličnih inspiracija. Tako da, što se tiče voditeljskog posla, ja sam počela da radim to, mislim, definitivno vole voditelji raznih je bilo, počev pokojni Minimax, koji je legenda i koji ne postoji još jedan Mića, s kojim sam se divno sarađivala i zaista družila i srećna sam što sam živela u njegovo vreme, da mogu da kažem da sam bila kod Mića jer je bio stvarno toliko poseban i autentičan. Voditelji kasnije, to su neki moji divni saradnici koji zaista vrlo često mi kažu kada se plaše da im emisija neće biti dobra, jer možda im nije, ne znam, da me pozovu, jer znaju da ću ja doći sa dobrom energijom. Nije reč o hvaljenju, to nije moj stil. Nego samo, ja uvek, s čim god da se nosim, kada dođem na snimanje, ja ću doći sa najboljom mogućom energijom. I čak i mislim, sem što mi je to Bog negde podario, da gledaocima treba da ih zabavimo, treba da ih opustimo. Pa čak i ako pričamo, evo, kao malo pre smo pomenuli, ljubavi o tužnim stvarima, da tu možda čuju nešto što će im biti zanimljivo. I onda, odakle, u momentu kada iz određenih razloga nisam mogla da snimam ništa novo, imala sam mnogo problema, jako sam bila tužna što ne mogu da pevam, zato to je, mislim, ptice umiru pevajući, otprilike. Kada to najviše volite na svetu, ja ću umreti pevajući, ali zaista kao ptica na mom planu, kao ptičica, da. Jako sam bila tužna i samo mi je bilo bitno, ono što kažu, kad kodeš kroz pakao, samo nastavi. Samo je važno u momentu kada se nosite sa nekim stvarima ružnim, da ne padnete, da ne upadnete u depresiju, da čak i ako vam je teško i tužno, samo da nastavite da radite. Mene je kreativan posao održava u životu. Tako da i sam ja taj voditeljski posao izmislila, prvo emisiju Još jedan krug, gde sam stvarno ugostila legende. Znači, u jednoj od prvih emisija mi je bio Bata Živinović, potom Petar Božović, Ružica Sokić, i da ne nabrajam dalje, sjajni. Da. I to su emisije za sva vremena, iz kog razloga? Svi ti zaista veliki umetnici i divni ljudi su znali da dolaze kod nekog, ja nisam novinar, da se razumemo, za razliku od vas, znaju da dolaze kod prijatelja. Ja sam se naravno vrlo pripremila i pozabavila svime, ali sam bila ponosna na to što sam uspela da čujem neke priče, da su se s toliko poverenja otvorili i rekli neke stvari koje nigde nisu rekli. Jer dolaziš kod prijatelja, eto, tako bih rekla. I te emisije su stvarno, baš sam ponosna na njih. I jednu rečenicu bih rekla, znate što je interesantno, recimo, ne zovete, nažalost, pokojnog Batu Živinovića i dogovorite se za 10 sekundi, ili Petra Božovića koji kaže, samo bi mi značilo, ne bi bilo loše, značilo bi mi ako bi me neko dovezao, ne u smislu insistiranja, ja sam to svakako predvidjela, nego bilo bi dobro. A onda nazovete nekoga ko se juče ispilio, ko mi ne odgovori na poruku, uputi vas na PR-a i tako, neko ko je recimo moj kolega,
Nica, ginekologinica. Dobro, malo da razmijemo na tonim. Mislim, neke je živa i zdrava i srećemo se, dobro, mrča ona, šta ja sam. Mislim, meni je tužno, zato što mislim da stvarno veliki umetnici i veliki ljudi, oni su vrlo jednostavni i spontani i prirodni. Svi ovi što nešto tupe i filozofiraju, mislim da imaju ozbiljan problem sami sa sobom. Ne kritikujem, samo ja to konstatujem. Zato što ako sa legendama se tako jednostavno dogovorite, baš je tužno da neko kome si na kraju krajeva hteo da pokloniš sat vremena jednog lepog predstavljanja, da ti i ne odgovori na poruku. Nisam nikakvu negativnu energiju s ovim htela da, nego samo da, eto, još više istaknem velike umetnike i velike ljude. Koliko se zapravo to u najjednostavnijim stvarima zapravo i vidi. Jasno. A sad kad smo kod emisija Ko vam dade termin je bila nešto sasvim drugo, evo u najavi je nešto novo, što opet radim na tu temu, ali da pustimo da se dogodi. Od iduće nedelje nešto počinjem da radim zanimljivo. Pa, eto, sujeverno sam, ajde da pustimo da se dogodi, mi ćemo se družiti još dugo, jer smo se prepoznali, tako da bit će prilike, ali taj voditeljski posao je meni pomogao da ja ostanem u igri, da tako kažem, da se bavim kreativnim radom, znači, što je jako važno za umetnika. Eto, sad ne znam da li pretenciozno zvuči. Da, duša je za to. Za to, ja radim ono što je meni, što kažem, ne radim još što volim, nego što moram, ali u tom smislu gde zapravo taj moj rad, ljubav prema sebi, mene ispunjava i meni je dobro. Upravo tako, pa to nas u stvari čini srećnima. E sad, moram priznati ono kada napišu, otprilike, vrlo često sam bila u rubrikama, kucamo na vrata zaboravljenih haslov. Ali u kontekstu moram da se našalim sobstveni račun, jer je postojala ta jedna muzička pauza koja meni tako teško padala. To je ono kao recimo da si ono jedan fudbaler koji je već ostavio traga i postigao neke značajne golove. I sad ti sediš ovako kući i gledaš utakmice. I suze ti idu što bi da igraš, a u tom trenutku ne možeš. Eto, to je taj jedan period koji bi da zaboravim što pre, ali moram priznati da mi je taj voditeljski posao prilično pomogao da ostanem u toj kreativi i pozorišne predstave. Znači, radila sam musical BG Blues sa Altkete orkestrom i Banetom Vidakovićem po tekstu Mirjane Mojsilović i Ko vama dade predstavu, isto iznedreno iz naše emisije, sa Dragom Jelicom Sretenovićem, Nigorom i Nenadom, i to je imalo sto, to je jedna komedija koja je parodija na ove reality show-ove, i to su isto bili moji ventili, da ta, naravno i izvor prihoda, koji te negde održava u životu, jer mislim, ja imam zvanje istaknutog umetnika koja mi lepo zvuči. Lepo mislim, ali plate nema, tako da... Ali je lepo. Ali zvuči. Ali lepo je. Zvuči. I zvuči, stvarno, da. Baš je divno. Jes. Pa dobro. I to jeste život tako. Naravno. Koji su vaši rituali za popravljanje tmurnog dana? Ja, ovako, meni je toliko važno, neke sitnice su mi važne. Recimo, kada ustane, imam svoju šolju s koja pijem kafu, imam svoju mačku koja je potpuno otkačena, mislim, čim je moja mačka, možda bude normalna. Imam neke ljude s kojima tada razmenim poruke za dobro jutro. Imam na Viberu par grupa divnih nekih mojih prijatelja gde tu uvek krenu doskočice, gde se šalimo na svoj račun i tako dalje. I trudim se, recimo, s obzirom da postoje neki ljudi koji su u mom životu stvarno bili bitni, uvek će biti bitni jer su mi se našli kada mi je teško. Sada je recimo njima teško. Ja svu svoju energiju stvarno dam nesebično, jer sam nesebično i dobila, da i njima popravim raspoloženje. Jako osjećam kao svoju misiju da ljudima koji su mi se našli kada je stvarno bilo napeto, da to nekako uzvratim u kontekstu tog, ali ne veštačkog podizanja. Ovi live coachovi, ok, sve to super i tako dalje, ali u momentu kad se čoveku raspada život, bukvalno, ne možeš ti da kažeš, ej, izađi, lep je dan. Prvi lep je dan, ako ko zna s kojom mukom se neko muči, da li je u pitanju bolest,
Da li je u pitanju, da li su u pitanju financije, da li su u pitanju neki dugovi, da li su u pitanju neki ljudi koji prete, evo, raznih tu stvari ima, ili ne daj Bože, bolest. E, tu mislim da je jako važno, i to u mom slučaju stvarno nije fraza, kao jel to dobro zvuči, jako mi je važno da ih svojom snagom vratim u šine, to sam im dužna na kraju krajeva, stvarno sam im to dužna, da ih vratim u šine da se bore. I jedna moja prijateljica, jako sam srećen što se podigla iz pepela, jer je baš onako pala je u pol. Psiha je, sve ide iz glave, zato se ljudi razboljevaju, jel? Jako je bitno vratiti sebe, evo opet se vraćam na ono, a kažem, možda će i vašim gledalcima biti korisno, kad hodaš kroz pakao, samo nastavi. Znači, samo se ne sme pasti u depresiju, pasti u krevet i slično. Mnogi su pali u krevet baš zbog raznih problema, a ne zato što su klasičan neki zdravstveni problem imali. Pa onda to izazove... Tek se kasnije to manifestuje zapravo na zdravlje. Tako je, tako je. E, tad je tako bitno to dobro okruženje. Ja evo da nasmejem vas, i vas, Sonja, evo i snimatelje ove šarmantne, evo imamo jednog iz Rusije. Lično mog druga, neverovatno. Neverovatno. I dve šarmantne snimatelje. Neverovatno. Da. I švedske. Isti švedske, da. Moj najbolji drug je, recimo, kada sam se nosila sa jednim svojim problemom, i hvala Bogu, nisam ga još uvijek rešila, ali sam na dobrom putu da se to dogodi. I on mi je rekao, baš je podrška bio, ali hoću da kažem, družim se s duhovitim ljudima i to dovoljno da vas neko nasmeje, bit će dovoljno. On kaže, kumo moja, svaka ti, stvarno ti svaka čast, moram ti priznati, pa onda reči podrške. Da sam na tvojom mestu, ja bi se ubio. Da je rekao, rešio da vam pomogne. Vetar u leđa. To se mi ne bi ubila. A da, upravo, ali iskreno rečeno, on me nasmeo i automatski, eto radosti. Tako da ovo što ste mi pitali, Sonja, kada je u pitanju ono kako popraviti dan, mislim da je jako važno s kim se družite. Taj mikrosvet, ljudi koji vas okružuju, ima tih energetskih vampira. Mislim, ima i dobrih ljudi koji su energetski vampiri, da se nalažemo, prosto snora. Moram tu da vam dodam to i kažu da su to ljudi koji ne žele da sebi pomognu nikako. Jasno. Nema kao polariteta da li su dobri ili loši, već su to samo prosto ljudi kojima je baš udobno. Udobno, da njima odgovor. Da, ima i ljudi, lepo ste to rekli, ima i ljudi koji, recimo, baš vole da su žrtve. I ti, ako njima rešiš problem, pa ti si njih unakazio, mislim da bi više nešto da se žale. Oduzeo si im posao. Pa da, bukvalno, ono Kalimero. To je nepravda. Šta ću sada? Ode onda bela kapica. Šta ću sad? Šta ću sad, nemam problem. Napravit ćemo novi. Lepo je što ste rekli, da je zaista u životu važno da imamo ta neka leđa, ali baš upravo u smislu da volimo nekog toliko da samo jedan njegov topli zagrljaj nama stvarno menja svet i menja nam puls. Da, menja nam ali puls. Ste vi takođe bili uključeni i u mnogo humanitarnih akcija. I ja moram da kažem da meni je zaista žao što sva dobročinstva i humanitarne akcije nisu dovoljno zastupljene u medijima. Sami ljudi koji se time bave kažu ne volim ja da pričam preterano o tome, ne bih da ispada da se hvalim, ali zapravo ja bih rekla da je toga premalo u medijima i baš upravo mislim da je važno da poznate ličnosti to rade i da se o tome priča. Zar ne mislite da vi stvarno dajete primjer drugima? Znate šta, evo na tu temu imam jedno specifično mišljenje, odnosno razmišljenje, ne mišljenje. Vrlo postoje ljudi koji su zloupotrebljavali te humanitarne varijante. I onda su čak doveli i tu sumnju kod naroda šta, zašto i kako, mislim, znamo za mnoge slučajeve, ili tako, koji su, mislim, krajeva bili kažnjeni za to. Postoje verovatno i oni koji nisu. Ja obožavam Zdravka Čolića. Ali u kom smislu? Obožavam ga kao čoveka. I ja, recimo, za Čolu, ono što znam, moje kolege, što znam ja da je par stvari uradio, a da je insistirao da će uraditi da se ne zna da je on. I sada je ovako, tu postoji jedna ovako dilema. To je toliko predivno što je on to uradio i želao iz svojih najljudskih pobude da uradi i da pomogne jednom čoveku. E sad, a s druge strane,
šteta i da se ne zna, zato što je dobar primer za... Jel? I onda je tu malo, kako bih rekla, sukobljavanje, jel? Postoje ljudi koji mašu i kad su preveli ženu, preko, evo, preveo sam je, da li bi prešla ulicu ili ne bi prešla, mislim, jel? I onda se nekad s tim tako malo manipuliše. I onda stvarno, evo, ja sama imam tu malo, kako da vam kažem, da li o tome treba, ali mislim da je uvek i do čoveka. Čak neko, i ako kaže da je to uradio, način na koji će reći, zato što postoje ljudi koji s tim mašu i samo reklamiraju se. E, u tom smislu, Čoli kapa dole, zato što mislim da je jedinstven kao čovek. Naravno, zvezdetina je i pevačina, ali i ja sam srećna, što znam da ćete me razumeti na pravi način. Toliko mi je drago kada postoji neko koji je tako velika zvezda i veliki pevač da je dobar čovek. Nije to baš uvek pa da se ne lažemo. Znači, ali dobro, Bože moj, tako je nemoguće da bude uvek tako, ali s obzirom da je on baš to, ja to zaista u svojim intervjuima volim da nekako istaknem. Kada su u pitanju humanitarne varijante, ja se trudim da radim one gde znam da je to stvarno to. Znači, da li je u pitanju Kosovo, da li je u pitanju svojevremena Republika Srpska, da li je u pitanju, recimo, jedno udruženje koje se zove Pobednik, gde moj divni prijatelj Momčilo Savić pomera granice i on je toliko lepih stvari uradio, u pitanju su osobe sa invaliditetom. Toliko je lepo što je on sve za to udruženje uradio i prilično izanimirao neke moje kolege, neke glumce, sportiste, da svoj doprinos daju svemu tome, zato što je on stvarno jedna ljudina i pravo da vam kažem, kada vidite, tu su i paraolimpijci, tu su i deca, kada vi jednogodišnje postoji ta proslava, udruženja, kada pevate na toj proslavi i vidite tu dragu decu i te paraolimpijce koji se raduju u invalidskim kolicima, tako vas bude sramota onoga što zovete problem. Problem, tako. Ali baš me bude, tako me bude sramota, iskreno vam to kažem. E, u tom smislu, eto, to su neke stvari koje ću uvek podržati i biti tu, tamo gde znam da je to toliko čisto i toliko pravo, zato što postoje i varijante gde je u pitanju samo reklamiranje, da se nalažemo. I tako da... I da to ne bude prva misao. Recimo, jako je lepo, zaista uvek videti, a verujte mi, osjeća se. Uvek. Je tako? Prosto se osjeti od čoveka da li je to samo reklama ili je urađeno prosto zato što to neko osjeti. Zato što svi znamo za krug dobrote, to je ako je meni neko pomogao, ne moram da mu mnogo puta kažem hvala. Dovoljno je, kažu, da u sebi nosim to, da ja odmah sutra nekom drugom pomognem. Tako ili pružim ruku kad mogu. Tako je. Upravo tako je. Taj krug dobrote, ali negde se mora videti. Jasne. I opet od negde moramo, pa moramo jeste, i početi. Pa jeste, da, lepo ste rekli, pa zato sam se i nadovezala da se to negde sukoblja. Evo sad ću vam dati jedan ovako primer, gledat ću da budem koncizna za promenu. Ja stvarno svake godine održim taj neki koncert u domu za gerontološkom centru Bežaninska kosa. I ja zajedno sa svojim saradnikom i kumom Macom, on se uvek isplače na tim koncertima. Ja sam mnogo srećna posle toga. I sad imala sam jedan koncert, moja sestra Ljubinka Bjelogilić me pozvala da to uradimo isto u Subotici. E sad, hoću da vam kažem dva pristupa priči. Taj koncert, evo ja sad kad se setim, naježim se koliko je to bilo lepo, zato što su mi rekli da neko ko je dolazio pre, nije uopšte bitno ko, prosto je to neko tako doživeo. Ja sam se tu stvarno maksimalno dala, u stvari je drugačije, ni ne umem, iskreno da budem. I oni su rekli da se ništa lepše tu nije dogodilo, ali tu nije reč o meni kao muzičaru, ta ljubav koju sam je dala, ali koja mi se vratila. I na Bežanijskoj kosi, ono što mi je bilo impresivno, i evo sad bi se zaplakala, a ima i ta moja pesma Ne dam ti da ostariš. Kada vi vidite te divne dame, gospodo, koji su u sobi dožive, jel? Tamo postoji jedan taj amfiteatar, gde su oni se obukli, oni su s perlicama, oni bele košulje, oni su se spremili da ispoštuju, da, da. Jel? Nisu došli u pižami ili ne znam u trenerci.
Pa evo, ne dam ti da ostariš, oni svi na nogama i moji su drugovi, znači, reči nemam. E sad, da li vi verujete da postoje i oni? Da u momentu gde ja najavljam taj koncert u gerontološkom centru zbog nekih ljudi koji, stari koji su hteli da dođu, jel? I došli su, i to je sve bilo za pamćenje stvarno, gde je bilo komentara tipa, vidi gde je ova peva, e, našta je spala. I ja sam onda na društvenim mrežama napisala, dragi moji, da li mislite da ćete ostati pod staklenim zvonom i zauvek imati, ne znam, 25 i 30 godina? Imate li baku, deku, mamu, tatu? Ja sam im taj dan ulepšala, samim tim sam ulepšala i sebi. A vi? Apsolutno. I da li mislite da ako tako nastavite da razmišljate, kada dođete u ove godine, mislim na ljude kojima sam pevala, da će neko vas uopšte želeti da obraduje? Eto, ali ne gađa mene to, samo mi je tužno. Upravo to govori, ali vidite i tu stranu, ipak postoji. Kako da ne? I upravo u svakom komentaru mi stvarno govorimo o sebi. E, baš tako. Absolutno. Eto, sve ste rekli. U svakom komentaru govorimo o sebi. Da. Sama vera, mislim da nosi vera u dobro. Ja razmišljam dobro i idem ka dobro. Naravno. Ako nešto nije, ako nešto nije na toj frekvenciji, što bi tako se reklo, može i da me ne zanima. Ta, upravo tako. Zašto imam potrebu da... Pa ja to hoću, baš ste to lepo rekli, sve vreme lepo govorite, Sonja. Da. Jo, plata. Danas je dan. Vi ćete mesec dana provesti ovo. Ja se nadam, ja se iskreno nadam. Da, dobro, ima i gde, baš je lepo. Tako i zaslužili ste da uživate. Ako već nećeš nešto da uradiš na tu temu, ali imaš potrebu da kritikuješ nekog, jer postoje, mislim, koji ti hejteri i tako dalje. Hejteri su oni koji kritikuju one koji nešto rade. Eto, znači, ali dobro, nećemo se baviti lošom energijom, samo ja sam i privatno imala neke napade i nikad mi neće biti jasni, ljudi, ja uopšte sebe ne idealizujem. Ja sam žena koja imam svojih, mislim, imam svojih mana, imam svojih grehova, da se razumemo, stvarno imam svojih grehova, imam nekih odgovornosti, neke stvari koje nisam uspela, neke stvari sam obećala da ću uraditi, nisam uspela. Ne zato što nisam želela, nisam uspela. Znači, uopšte sebe ne idealizujem. I onda mi jako bude onako potresno, čak kada neki ljudi se usude da vas prozivaju iz svog nekog ličnog nezadovoljstva. Pa imam to i u ovim nekim emotivnim pričama gde vas popadne neka devojka na pravdi Boga iz nekih emotivnih svojih pobuda, izvređa, ne može mene da uvredi, bitno je ko kaže, a ne šta kaže, je li tako? Ali ta jedna negativna energija, ta sila, a to sad samo podvlačim, zato što mislim da je jako bitan taj balans sa samim sobom. Znači, krećemo od toga da sebe ne idealizujem, uopšte ne mislim da sam savršena, daleko sam od toga. I vrlo sam svesna iz svih svojih imana i odgovornosti i grehova i svega ostalog. Ali znam da mi je suština potpuno zdrava i da nikada nikome ništa ne bih uradila tendenciozno, nažal. I to bi bilo to. Oni koji to žele zarad svojih nekih ličnih interesa, mislim da su jako nesrećni ljudi. I neko pametan reče, oprostite onim zavidnima, onim zlim ljudima, oni su mnogo nesrećni. Oni su sigurno nesrećni. Oni jesu, zaista. I sve u što se, što kažu, sve u što pogledaju, to prelazi u nesreću, jer prosto to nosi sobom. A šta je vera za vas? I koliko ste u veri mogli da nalazite, neću da kažem utehu, više bih žala motivaciju i tu duhovnu snagu. Kada se najviše ona oseti i ispliva? Ja sam krštena u nekim zrelim godinama. Pa sam u šali rekla, ono kad mi kažu, jesi krštena, pa nisam. Mislim, poklopilo se. Ja sam, moram priznati, utočište našla u veri. Nisam bogomoljka, nisam fanatik, ništa od toga, ali verujem u Boga i moram priznati da kad god sam otišla, zahvaljujući jednom svom prijatelju, sam obišla svet. Đorđu Damčeviću i neizmjerno mu hvala, ali iz duše mu hvala, zato što sam bila tri puta u Jerusalimu. Bila sam u Rusiji, Ukrajini, Gruziji, Rumuniji. Znači, bila sam u nekim svetinjama kojima ne bih bila
sama. Mislim, jako teško bih to mogla sama da organizujem. Ja sam tu nalazila, ono što bi rekli klinci, resetuješ se. Znači, ja za neke površne ljude koji su rekli neće Bog da ti reši probleme, ne idem ja da mi, bilo gde da mi Bog reši probleme, ja odlazim na ta mesta da svoju energiju obnovim, resetujem i da ja rešavam svoje probleme, ali da sa jednom dobrom i zdravom energijom. Tako je. Tako da, eto, tu je suština, a tupovima se stvarno ne obraćam i pretpostavljam da u vašoj emisiji tupovi neće ne gledati. Nadam se. Nada, možda je to i dobro. Pa ne, pa možda, da, ja bih voljela. Da, ali ja nisam htjela da vređam nikog. Nego ti onako površni ljudi, oni su najsilovitiji. Oni su najglasniji, baš zato što nisu, ono, ja ne znam koliko ne znam, jel? Ne drže se toga, nego oni sve znaju. Upravo ti su najbučniji. Tako. A šta je to od čega Zorana nikad ne odustaje? Ne odustajem od ljubavi i ne odustajem od muzike i ne mogu, znači ne mogu da zamislim svoj život bez muzike. Na ovaj ili onaj način, ali to je, meni je muzika ventil, meni je muzika izvor života i ljubav. Ljubav, ja sam prilično tu i nagrabusila, iz nekog ugla gledano, ali ja zaista, evo sad recimo imam jednu poznanicu koja je jedna vrlo atraktivna žena, koja je potpuno operisana demici, njoj je bitno da bude poznanica mi je. Mislim, nismo na talasnim dužinama i neko kaže, nekad pomislim, kaže, Bože dragi, što nisam kao ona? Zato što je njoj samo bitno da bude lepa, da bude lepa i da tako proživi. A meni proživeti ne znači ako sam u ovom divnom hotelu u kojem, koliko vidim, direktor mesec dana će da završi. Koji će uživati malo duže. Uživat će, da, upravo tako. Ne znači mi ovaj hotel ništa ako nisam sa nekim koga ja volim. Znači, preću onda budem u etno selu nekom, ali i to košta, dobro. Hvala bolje, razmislim danas onako. Baka i deka, ono kao mi puste. Nažalost, nemam više baku i deku, ali malo se šalimo, jel? Znači, moram suštinski da budem zadovoljna i ponekad mi bude žao, kažem, Bože što u pozitivnom smislu zavidim ovoj ženi koja nema fleka, emotivnih fleka, nema rana, jer je njoj samo bitno eto to tako, da u tom smislu živi punim plućima. A meni nije život punim plućima ako nisam luda od ljubavi. A onda to ima svoju posledicu. Ali Bože moj, da plati možda košta. Samo što, onda kažem, čekaj, ali ako mnoge stvari ne bih doživela, mnoge te lepote emotivne, te dubine, ne bih doživjela da nisam ovako kako je. Pa da platimo što ko. Pa da vidimo, pa da svedemo račune. Da svedemo račune, pa jes. Draga Zorana, zaista nam bilo zadovoljstvo veliko. Žele bih samo za kraj da podelite sa našim gledalcima kako ostati na svom životnom kursu, ako smo već rešili da se borimo za neke više ideale. Kako ostati na kursu, ma kakav svet da je oko nas. Da. I on, neko je postavio sliku na Facebooku jednog dečaka sa koferom i piše dole, Čiko, gde je ovde put za bolji svet? Da, baš je simpatično. Ja sam svoj život ceo uložila u to da budem svoja. I to sve naravno košta. Mi smo tako svi prolaznici ovde. I od jednog divnog duhovnika sam čula da čak kada izgubimo nekog u tom nekom fizičkom smislu da ga nema, da nikad ne smemo da ulazimo u tu neku bol beznadežno. Da to treba da doživimo samo kao privremeni rastanak. I to ću pamtiti dok sam živa, zato što svi imamo te neke gubitke. Zaista to mora da se radi na sebi, da dođeš na taj nivo da to tako doživiš, kao jedan privremeni gubitak. Mislim, s obzirom da smo svi ovde prolaznici i da nećemo živeti
milion godina. Mislim da je tako važno da zadovoljimo neke naše one lepe potrebe i da da nam, kako bih to rekla, da kada odemo, jel, kada dođe taj sudnji dan, da kažemo: Bože, živao sam ovaj život punim plućima i uradio sam sve ono što je bilo do mene, kako bih rekla, voleo sam i voleli su i imao sam se rašta i roditi njegoš. Upravo tako. Hvala vam puno na gostovanju. Vidjet ćemo se sljedećom prilikom i želimo vam puno sreće u vašim projektima. Sonja, uživala sam. Danas je toliko retko. Ja se ne sećam da sam skoro imala priliku da na ovaj način sa nekim pričam. Želim vam puno uspeha. Hvala vam. Da se sva vrata otvore, zato što danas tako je malo onih koji na ovaj način rade ovo što radite vi. Hvala vam od srca. Svako dobro. Poštovani gledalci, sa nama je bila Zorana Pavić, definitivno dokaz da žene bez granica postoje. Do naše sledeće emisije precrtajte svoje granice, počnite da živite izvan njih, jer tu počinje život. Srdačan pozdrav. Pozdrav, Humana Ona i Hona TV. Koliko puta ja se Bogu pomolim, samo da mi mene zaboraviš, samo da se tiho od nekud pojaviš, samo da mi mene zaboraviš, samo da se tiho od nekud pojaviš. Ja sam Zourana Pavić, Zourana 007, a ovo je Hona TV.